Predsednik Srbije Aleksandar Vučić nastavio je danas konsultacije za formiranje nove vlade sastankom sa predsednikom SPAS-a Aleksandrom Šapićem. Aleksandar Šapić je predvodio izbornu listu Aleksandar Šapić – Pobeda za Srbiju. Vučić, koji kao predsednik države treba da odredi mandatara za sastav nove vlade, konsultacije je počeo početkom sedmice razgovorima sa predstavnicima lista Albanaca sa juga Srbije. On se sastao i sa predsednikom stranke Pravde i pomirenja Muamerom Zukorlićem i predstavnikom Saveza vojvođanskih Mađara Ištvanom Pastorom. Narednih dana Vučiću predstoje razgovori sa socijalistima i predstavnicima ostalih stranaka koje će imati svoje predstavnike u Narodnoj skupštini.